Dobro jutro svima. Jedan dan u školi je danas. Da. Uživajte. Dakle, reči što vam kažem, da idemo prvo da se nađem s ovdjem, pa onda idemo u školu i tu onda krenimo zapravo vlog. Pozdrav. Sada. Jedan je ovo. Mahu, pa je krivi sve. To je content, da. Sad će na bazu. Viče, Pavle! Pavle, aj veru! Ruža sam aj opet. Znači, Pavle ima devojku. Pavle! Zove Aleksandra. Aleksandra i viče Pavle. Pavle, Pavle, aj vesu. I sad mi smo nju natrali, a ja pitu zvesu, šta mi je ovaj? I sad će da dođe posle časa, da sad završe to, a Pavle, Pavle, pobjegao kod nastavnici istrije, jer se boj. I ono mi seri tamo s nastavnicom istrije. Dobar dan svima. Došla sam iz škole. E, sad treba da napravimo frizuru, pošto imamo slikanje. Izgledam kod debil neki. Ali, radić da to stisne. I to ću da uradim jedno 4 puta. Treba miš na... Nabavio sam ove dve, ne ajde što je roza, koga boli ovo. Tako, i ovde. Ovo će biti malo tesno sad, zato što se nalazi između, ne znam, kod tornado. Tako, i to sad čekamo da se osuši. Dobar dan ljudi, evo smo par sati kasnije. Krećemo ovako u školu, evo vidite kako je ispala kosa, i obukao sam se i sve, tako da ništa, sad opet ima se nađemo s Ogijem, da imamo kakav je on, šta je on radio i da. Šta snimaš, lebat? Ja, gotov sam. Izvinjam se što nisam snimala previše, nisam, mislim, ono, nemam šta da snijem, mislim. Ako ste uživali ovom videu, ostavite like, subscribeujte se, a mi se vidimo u nekom narednom. Pozdrav! Za vlog da šaljemo, get ready with me. Na kraju. Čaraj! Svuda smo. Kakav je sandvič? Pa da, za to ću piću sve. Kako je to? Hajde imamo što jedeš. A? Wasabi. Daj da snim. Šta je to? Šta? Zagore mi slavišta. Respekt. Šta, kako je? Brutalno. Srpski, god neki drugi nas nisu. Hajde, red. Ajde, aj likodno i onda nas... Hajde, ajde, ajde. Pogledaj u glavu. Hajde, svoje lice! Idemo!
Da, to si mislio krenula, ovo biti tako lijepo što zube.